je izveštaj o nestanku sela Zavoj, sela koje je probutao džin vode. U proleće 1963. godine u korito reke Visočice saručila se ogromna masa zemlje i kamena i zatvorila njen prirodni tok. Reka je zaustavljena, a u njenom kanjonu selo Zavoj, besputno i jadno, počelo je da tone. Dolina je rasla u jezero, voda se primicala ramenima ljudi i krovovima kuća. Seljaci, zatečeni nesrećom, kao da nisu verovali svojim očima. Najezda vode izgledala im je kao potop. Nije moglo da se otme sve što je bilo njihov život. Koreni, zemlja, zemlja i zemlja. Zavojski osnovci su se uvek radovali kad nije bilo škole. Ovaj put odred đaka postrojio se na bregu kao da odaje počast brodu koji tone. Teško je bilo reći zbogom, ali nije bilo nikakve sumnje. Došao je trenutak oproštaja, sa ognjištem na kome su održavali vatre.